Miljane, zdravo, dobrodošao i hvala ti što si ovde. Hvala tebi što si me pozvao. Dobro, Milane, detolj, šta je sa tim ljom? Pa, to će me dobro pitao. Znaš, sad ću ti odmah ispričati jednu anegdotu za mene. Znaš, kad se ja završi, ajde, ono, skačem, ove, idem preko reda, ali sad kad si me prozvao, kad sam na Radio Beogradu, kao mlad glumac, znaš, tek sam ono, iz Dadova akademija, posle akademije krenuo da radim i onda ove, na Radio Beogradu, ja mislim da sam gostovao i kažem, ove, sa nama je mladi glumac Milan Prljeta i postavi mi pitanje, neko je kažem, hvala vam na pitanju, samo je to jedna mala korekcija, ja sam Miljan, a ne Milan. Da, naravno, Milane, recite nam, tako da i dan danas ove, ti je to ono, večita dilema, da li sam Milan ili Miljan. I ja sam preuzeo praktično ono, malte ne, navikao se toliko da mi se dopada jedno i drugo. Vidi, ja više volim Miljan. Pa ja više volim. Prosto razloga što se ja privatno mučim da izgovorim L kao slovo, generalno, stvarno? Životno, da. Tako da meni ovo tvoje L je fantastično. E, a da, ali moje ti ime i prezime kao ono brzalica, u principu to bi na akademijama trebalo da se vežba. Miljan Prljeta, Miljan Prljeta, znaš. Ja pasah pokraj Miljana Prljeta. Da, to ti je, ove, ali dobro tako, šta da radim, imam dva L kao ljubav. To nisam znao, da. Pa da. Mislim, znao sam, ali nisam razmišljao tamo. Pa da, nekako, znaš šta, nekako, ove, u mojoj nešto porodici, svi smo nešto, sad imamo neko lja. Eto, žena mi je Ljubica, ja Miljan. Dobro, deca nemaju. Deca nemaju. Poštedili smo ih. Da bude, da može i da se, ovaj, da. I u inostranstvu izgovara. Pa znaš šta, da mogu na vreme da nauče svoje ime, znaš, ono, do treće godine možeš normalno da naučiš ko, znaš, meni je trebalo vratno do pete godine da naučim Miljan Prljeta. Miljan. Dobro si ti prošao, dobro govoriš. Dobro si glumac postao. Dobro sam ja uopšte upisao kakav sam, ne talentovan. Tome ćemo postao. Gde su upisao, zašto su upisao i tako dalje. Prvo pre fakulteta, naravno, ja, Dadov. Kako, gde, zašto, zbog čega, Miljane, pobogu? Pa zato što je Dadov kultno mesto. Eto, prosto zato što smo mi svi kao klinci u Beogradu želeli da budemo deo Dadova. I bilo je prestižno, bilo je neverovatno zanimljivo biti u to vreme. Pazi, to su ipak 90-te, znaš, to je sredina 90-ih i pred kraj 90-ih, to su ipak neka vremena, mnogo, da kažem, izlazili smo iz one tuge, opšte tuge onih vremena, razumeš, i naši izlazi su bili ko je uspeo da uđe, odnosno da ga ugrize umetnost, pa da uđe u tako u neka studija glume ili jel, vrhunac je po meni bio Dadov i tu su prošle generacije vrhunskih glumaca, tako da eto, meni je ono neverovatna, kako bih rekao, ono nije sad kao čast sad, nego mi je, stvarno mi je lično satisfakcija da osjećam da kažem pripadam Dadovu, ono, ja sam dadovsko dete. Da si proživao to zapravo u tim A da, znaš, jer mi smo se stvarno, znaš, mi smo bežali u Dadov. Mi smo iz škole bežali u Dadov, nama su pravdali časove zbog Dadova. To više ne postoji. To, apsolutno, ne znam da li to je i škola, ali dobro. Postoji, mislim, naravno. Ali. Da, ali eto, kažem ti, znaš, ono, ima je neki šmek, ima ga i dan danas posle to koliko, 20 nešto godina i rado mu se vraćam i presrećan sam da jedva čekam to otvaranje novog Dadova, ali opet sa starom energijom nekom. Naravno. Šta je Dadov? Od čega je skraćenica? Dadov je društvo, dramsko akademsko društvo omladine Vračara. Dramski atelje. Atelje. Ali si jako blizu. Atelje. Pa dobro, nisam to vežbao 20 godina. Ko su bili ljudi? Ko... A da, to sad ne moram, ja ponavljam sad, ono, bio i Madovi, Ladovi, ono, znaš da, da to da, znaš. Da. To je... A neka druga tema, sada kada bismo ušli u to... E, to nas ne zanije. To nas pričamo o Dadovu. Da, to su neke druge godine i neke druge frakcije. Jeste. Ko je tada bio od profesora u Dadovu? I ko je bio zapravo neka, tvoja ekipa tada? Glumačka, da. A i sa druge strane rediteljsko-profesorska. Pa mi smo bili onako prilično, ono, iz perspektive tada, jedna velika grupa. Iz perspektive sadašnjih akademija jedna osrednja, osrednja klasa, mislim osrednja po broju. Ali kod Darijana, Darijan je bio, ne mislim Darijan je bio mlad tada. Imao je kosu. Da, Darijan je, kako ne, imao kosu, da, imao viziju. Ubiće me. Igro skvoš. Da, igro skvoš. I Dača, kod Dače smo mi bili. A Dača ste ga zvali? Da. I znaš kakav je Dača nas, onako, on je car, brate, on je, znaš, on dođe,
I kao sve, ok, radimo, imamo probe i onda, ja mislim, čak jednom nedeljno da je on imao običaj da, ove, da nas pokupi, sednemo lepo u poslednju šansu. Dobro. I on nam svima plati tako sladoled ili to, znaš. Bez obzira da li smo mi poneli pare ili ne, on kaže, moja tura je, i daš kao, znaš, sajdimo tamo i pričamo, družimo se. Pa ja moram da priznam da isto sam ja proživio takve scene sa Darijanom, tako da mogu da razumem da, puno. Da, to je bilo onako nama druženje. A što se tiče ekipe, recimo, pa dobro, znam da će on mi, da je Miloš Lalukin, on je sa mnom bio u istoj toj grupi, bio je Obradović, jel, bilo je, pa ne znam, bilo je dosta, bila je, ne znam, Tića, Tijana Čurović sada, Tijana Mladenović pre toga. Bilo nas je dosta sad, mislim, ono, uvek ću promašiti nekoga, znaš, i dosta ljudi, mislim, svi ti mladi ljudi su u to vreme su sada, ili da kažem 90% su uspešni, obrazovani, sigurni u sebe ljudi. Tako da je to je negde i poen. Nevezano je da su na kraju pisali akademiju. Nevezano, apsolutno nevezano. Mislim, to je ono... Pa nije ni cilj, ni poenta da svako upiše. Niti može da upiše, niti je potrebno da upiše, niti ima smisla da upiše svako. Mislim, poenta je tu da se tu u tom malom svetu, na toj sceni, dešavaju nevjerojatne stvari za mlade ljude i da odatle prosto stasaju u život onako kako budu želeli kasnije. A i Miljan je upisao. I otišao u Novi Sad. Pa ja sam upisao, da, 99. godine i to je bilo... Sjajne godine za upisivanje. Savršene godine, da, išao sam skelom preko Dunava prelazio, jer je to bilo ono tik posle bombardovanja. I mi smo, pa znaš šta, mi smo već u ta dva i po meseca bombardovanja, mi smo već u nekom trenutku, mi smo spremali predstavu, radili, znaš, nije... ti početci tog groznog bombardovanja posle su onako splasli što se tiče strahova, jel? I ljudi su morali i da žive normalno, a nama je utočište bilo između ostalo Dado. Jel? I onda smo ispremali predstavu. Ja znam da smo mi te godine imali sjajnu predstavu Carmen. I to je Darijan je to izrežirao. To je super nešto bilo onako pod black lightom, pa imamo onako bili smo u crnom sa belim rukavicama, pa su to kao pa smo od tih ruku pravili raznorazne neke tako ne znam od predmeta pa do ptica pa do baš pa smo napravili bukvalno iz scenografije smo pravili od ruku i tela, znaš, mnogo to lepo izgledalo. Mi smo i osvojili neke silne nagrade sa tom predstavom i to je to je bilo sjajno kako smo u Knjaževcu kad sam na dan prijemnog ispita u Novom Sadu položio, kako sam dotrčao do Knjaževca koji je u tom trenutku, ja nemam pojma da je on nekih ono 300 km daleko nakon bombardovanja, da ne postoji način da dođem do Knjaževca, znaš. Ali to ću ti ispričati ako hoćeš. Hoću, apsolutno. Hoćeš? Apsolutno, pa naravno. Znači, da te molim. Slušaj, da. Ne, to je priča, znači ja odlazim tamo i sad upisujem u Novom Sadu akademiju, dobro, dolazim vozom nekim, klackam se do Petrovaradina, izađemo dalje, nećeš moći jer je pruga srušena, most je srušen, kupi nas nekim lokalnim autobusčićima, vode nas na nasip, odatle tu skela, da. Ono, ja se sećam toga. Sećaš se toga, pa da. Ja sam 4 godine iz Novog Sada, ja se sećam. E, pa da, i tako odatle, ja sam u tom trenutku eto imao 19 godina, znači 3 godine sam stariji. Miljene. I odlazim, znači odlazim tamo u Novi Sad, opet nekim autobusom na akademiju, bam, položim to i... odnosno upadnem u uži izbor, jel? I dolazim za, istim putem se vraćam za Beograd i kao, dajte mi jednu kartu za Knjaževac, ovi kao... Kakav Knjaževac? Sine, sine, kakav Knjaževac? Ja kažem, pa nego ja moram hitno, imam predstavu večeras, znaš ono kad si bitan mnogo, znaš imaš 18-19 godina, kažem, pa imam predstavu. Šta ti je, da, još upao, znaš. Kaže, evo me, kao ne postoji, kažem, pa gde? Pa kaže, idi do Niša, pa kao, ili ne znam, do Vranja, ili do ne... Rekao, šta da radim? I sad, okej, ja odem do... Rekao, dobro, do Niša jednu kartu. I ja kao, idem do Niša. Pitam vozača tamo, rekao, izvinite, za Knjaževac, kad ima... Kakav Knjaževac? Ovo ti za Niš. Pa rekao, znam, ima neka veza, ne. Dođem tamo, jel imate za Knjaževac? Kaže, nema, kao, za Knjaževac, tek sutra. Znaš, kao, neki lokal, ljudi, šta je, o čemu se radi?
Kaže, znaš šta, ima, kaže, da stignemo neki autobus koji ide iz Vranja za Knjaževac, pa se ukrštaju, pa kaže, ako ga uvatimo, pa ti stani tu, pa, i rekao, dobro. I za vreme curi, znaš, stignemo mi taj neki autobus, ide, znaš, ja vidim kasnim, nema mobilnih, nema ništa u to vreme, znaš, ne mogu da javim ljudima, ja sam rekao, Darijane, stići ću. I ja ovog majstora vidim da se, znaš, nema, ja i još dvoje ljudi. Ja kažem, rekao, izvite, možemo, rekao, požurimo, molim vas, rekao, ja idem u Knjaževac, prvi put imam predstavu, igram, on me gleda, znaš, kao misli da sam neko. I evo me. I stignem ja, znači, u 5 do 8 u stanicu Knjaževačku. U 8 počinje predstav. Dobro. Ja trčim, gde je pozorište? I vidim masu, ali masu ljudi idu. I kažem, izvite, gde je pozorište, predstav? Kaže, idemo i mi, kao, izvolite. Ja kažem, ali ja moram ranije, rekao, ja igram u predstavi, ja sam glumac, pomozite mi. I utrčavam bukvalno ono u 8:03 i ovi kao svi, da, i si normalan da si do sada. Da, kao, ali stigao si, znaš, kao, sve super i to je bilo onako, to sam upamtio kao prvi stres, veliki stres, ono, znaš, glumca ako zakasni ili tako, ili da ne zakasni. A je mogla predstava bez tebe? Apsolutno ne. Znaš, znaš već, to odgovoriš. Znaš kako da bude, ja sam u toj predstavi igrao glavnu ulogu. Znaš šta sam igrao? Moj lik se zvao Miljan Prljeta. Učenik, zato mene, da, zato je to anegdota i dan danas u Dadovu, ono, sa ove Vladom Mijovićem i ekipom. Moj lik se zvao Miljan Prljeta, učenik najbolji učenik 4. 3 razreda. Ja sam bio neki štreber mali, koji je sa knjigama ovako kao, dolazi u dvorište i predstavlja, ovo su moji drugari, ovo je ovakva, ovo je onakva, ovaj voli ovu, ovaj ne voli ovoga, ovi se tuku, ovi, a ja sam Miljan Prljeta, najbolji učenik 4. 3 razreda. I to je bilo toliko njima zanimljivo, Darijanu, ne znam koji mu je to bio koncept, ali mu je bio ono, bilo mu jako zanimljivo moje ime kad sam ja dolazio u Dadu na audiciju. Jer ja sam rođen u Mostaru. I onda je, toliko sam želeo, znaš, a dobro, svi smo bili onako malo mangupčići u to vreme, znaš, već smo ono bili tinejdžeri, i onda kao, kad je, kao na onom CV-u što smo pisali, znaš, ono, kao, i kao, ti si, kaže, a ti si iz Mostara? Kažem, da, iz Mostara. Pa čekaj, kao, možeš da govoriš kao, ono, kao bosanski, hercegovački? Kažem, pa naravno da mogu. Da. A čekaj, kao, u Mostaru, pa jesi živo u Mostaru? Kažem, pa jesam živo. Čoveč. Pa čekaj, jesi skakao sa Starog Mosta? Ja istog momenta kažem, naravno da sam skakao. Opšta kultura. I on počne da umire od smeha, znaš, ali ja i dalje, znaš, ozbiljan. Kažem, ne, a kako si skakao? Stvarno kao, ja kažem, pa lastom se skače, mislim. I sad kreće jedna, znaš, ono, apsurda, potpuno budalaština, znaš, od razgovora, gde on, znaš, ne veruje da ja toliko lažem, znaš, ali suvereno, znaš, sam uvereno, da bi me primio, znaš. I on kaže, posle mi govori, kaže, brate, kaže, ja sam tebe primio, kad smo postali dobri, kaže, ja sam tebe, kaže, primio, ja nisam mogao da verujem, kaže, čovjek koji se zove Miljan Prljeta, koji me laže da je, kao, koliko si imao godina, kažem, pa 10 godina, prvi put sam rekao, skočio tako 9-10, ne pa, prvo to je normalno, znam, da ti meni govoriš, kaže, da si sa 9-10 godina skočio sa Starog Mosta, kažem, pa rekao, šta da ti kaže, kaže, teo sam da upišem. Bačio me. Da, teo sam, brate, da rekao da me primiš u Dadu. Nego da je, mislim, Dadov je ono, ludilo anegdota. Dobro, a FDU posle Novog Sada, je to izlazak neprijemni? E, pa to je bilo zanimljivo, da. Ja sam, moj mentor je bio pokojni profesor Petar Baničević, to je njegova poslednja klasa, i kod Milana Pletila, Plan G, oni su sjajan tandem, oni su 5 generacija izvukli, mi smo im poslednja ta generacija i savršen tandem što se toga tiče, ali su preki, jedan i drugi, onako, znaš, kao profesori, ali to je dosta uticalo na klase sve, da zaista da budu stabilni kao glumci i stameni, onako, svi. A ja upisujem, i sad pričam ti ovaj uvod, zato što ću ti reći zbog čega, potvrđuju mi da sam, ono, prošao uži izbor i primio na klasu kod Pere Baničevića. I ja se vraćam za Beograd, a bio sam, u to vreme je moglo ono da se konkuriše i u Beogradu i u Novom Sadu, jel, kao u državnim akademijama, i ja sam bio na spisku u Beogradu i poslednji dan. Mm-hmm. I poslednji sam ja dotrčao iz Novog Sada, dođem i kao, ajde da probam i u Beogradu, kod profesora Bajčetića, i dolazim i sad čekaju me. Znači, nema više nikog. Svi su završili, već čistačica počela, tetkica da čisti. Ja utrčem i kažem, izvinite, molim vas. Izvinite. Ja sam Miljan Prljeta. Da, izvinite, molim vas. Znači, ja sam, a znaju me iz Dadova. Oni su tada svi redovno dolazili u Dadov. Znači,
i gledali, znaš, i ove i Bilja, ove profesorka Bilja Maksić kaže, ove da dođe i kao kaže, aha, kao dobro, kao pa gde ste, kao ove do sada. Ja kažem, izvinite, imao sam smrtni slučaj. Jel, kao, ja kažem, da, i znaš, ja napravio tužnu facu, rekao, zato sam zakasnio, izvinite, kao, a ko vam je, kao, umro, ja kažem, pa teča u Zrenjaninu, i sada lupim teča u Zrenjaninu. Ti opet lažeš na nekom... Sve lažem, pa sve lažem, naravno, pa gde da kažem da sam primljen u Novi Sad, znaš, veći, ne, znaš, samo će me šutnuti. Ja kažem, izvinite, tako, imao sam smrtni slučaj, dobro, kaže ona kao, čudo, kaže, Minjane, vi ste, kaže, već, kaže, četvrti kome je teča iz Zrenjanina umro. I oladi me onako, a kao dobro, izvolite, znaš. I sad krećem, znaš, prijemni, i ja, znaš, ono, relaksiran si, već si položio, znaš, tamo i sad sipa talenat iz tebe, ti si rasterećen, da. I super, ide to sve, monolog, ovo, ono, jedan, drugi, sve što je trebalo, imitacija, znaš, ma, super. Znaš. Raspričam se i sad s Bajčom ja pričam, on mi postavio pitanje, ovo, ono, no, a pola sata, znaš, završi se cijela ta priča kao super, znaš, Bajče gleda kao dobro, znaš, kao okej, okay. I ove, važi kao, izvolite, kao, završili smo, kao, sad čekamo rezultate, znaš, i nisam, naravno, prošao. I sad ja onako kao, znaš, malo razočaran, malo sam srećan, opet u Novom Sadu sam već primljen, nebitno, ali u drugom gradu. I prolazi Bilja, i ovako sa faksimilom, onaj, znaš, ono, faksimilom da, su bili, kao, prolazi i kaže, a gde je Dadovac, Prljeta? Ja kažem, evo me, profesor. I pokaže mi ovako, znaš, onaj, faksimil i piše Akademija umetnosti Novi Sad, izveštaj FD u Beogradskoj akademiji, znaš ko je primljen, znaš na glavu. I kaže, a, i pokaže moje ime, kaže, a teča, jel? Tako da nisam mogao da budem primljen i na jedno i na drugo. Ali eto, ali ne kajem se, zato što Novosadska akademija je sjajna akademija. Jest. I taj i taj kadar profesorski način rada i samo, znaš šta, i samo u tim godinama odsustvo, znaš, ono, od porodice u drugom si gradu, a opet i univerzitetski grad prepun je mladih ljudi. Pa i blizu si, mislim. Tu si, opet, s druge strane, blizu, a, znaš, opet živiš, znaš, kao, osjećaš se baš kao student, znaš, onaj ko je studirao iz kuće mame i tate, uvek je nekako, znaš, ono, okrenjen za ono potpuni doživljaj studentskog života. Ima kuvano kod kuće. Pa ima kuvano kod kuće, znaš, kad nama vozom stigne hrana, mi smo znali tačno, mi smo se rasporedili klasići, kome kad šaljaju roditelji hranu, znaš, tipa Banetu, ne znam, nedeljom, stiže voz iz Užica, teta Boba, znaš, majka mu, znaš, ono, spakuje, ne znam, Isidori iz Kragujevca, ponedeljkom meni, utorkom, ono, znaš, i onda mi tako, znaš, klasno sjajno. Samo. Krkaš dok imaš. Sjajno. Ako ne dođe nekom drugu. Pa da, znaš, i onda smo tako živjeli, znaš, svako kod svakoga, žurke, znaš, na akademiji. Nama, naša, recimo, akademija je bila poznata po žurkama dobrim. I smo mi tamo, znaš, to je u centru grada, ja sam sve živeo nešto okolo u nekim, ono, u to vreme Novi Sad je bio mnogo manji isto, to nenormalno se izgradio. I onda sam imao i neke, ono, znaš, neke kuće, neke stančiće, tako, znaš, ono, rentane. Dobro, ne moramo sve da znam, znaš. Pričat ću ti se. To ćemo posle. Koji smo napravili reklamu. A smo imali žurke, da. Smo napravili reklamu Akademije Novosadskoj. Pa ne, ovo je emotivni... Ovo je emotivni osvrt, znači, ono, Dadov i eto Akademija, znaš, to su mi neki, ono, to su neki praktično najlepši počeci. No, i Dadovo još uvijek radiš, mislim, na neki način, s ove neke naše produkcije koje radimo u kontaktu smo, ajde tako da kažem. Naravno, znaš šta, ja od Dadova neću nikada moći da pobegnem, da, ne zato što kao, ne, nego zato što prosto ne mogu emotivno, znaš, da pobegnem, zato što, da li, znaš, bio jedan period kad sam par godina radio u Vojvodini, gore u Somborskom pozorištu, znaš, i onda sam, fizički nisam, ono, toliko često dolazio, imao sam dosta repertoara gore, ali čim se ti vratiš ono, u Beograd na malo neko vreme ili kad prolaziš bulevarom dole, znaš, ja svratim, ono, svratiš, popiješ kafu, vidiš se, znaš, skopneš tu, znaš, ko je tu je, šta je. Znaš, tako da od Dadova ne mogu nikada da pobegnem i ne želim da pobegnem. I radimo, naravno, sad neke druge stvari, ali isto tako dobre i verovatno ćemo da radimo i neke predstave. Ja bih voleo da se rade neke predstave, da se uradi neka predstava od nas Dadovaca, onako, ono, generacijski, znaš, pa eto, bić. Ćeš ti da režiraš? Neću, nego će tvoj Dača. E, treba da radimo... Čekaj, 99? Treba da radimo izbiračicu za otvaranje zgrade. Izbiračicu? Da. Pa super.
Šta ja da igram, otirač? Zovi Darijan. I nešto ga slaže. Čekaj, sad radim. Ti si bolji s njim nego ja. Pa sad radim s njim, čekaj da završim. Neće, beži bre, neću te skoro. Dosta mi. Da, da. Dobro, super. Znači, s obzirom da ideš na probu i moramo da završavamo. Pa znaš šta, da, idem na probu. Ako imaš još nešto lepo da me pitaš, ako nemaš... Nemam, toko si imala po vas u reku s ovim anegdoticama. Stvarno. Ja, pa ne bi te dalje. Pričat ću ti posle još gomenu stvari, ali neću ovako sad javno. Biće druga sezona. Molim te, da. Ali Dadov je ono... Dadov je stvarno u srcu, majke. Eto. Ovim završavamo. Hvala ti puno. Hvala tebi. Bilo mi baš zadovoljstvo.